Denise, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Tako je, napravio si odličan uvod posle 15. maja, otvaranje svih domova u Srbiji, tako da sada ćemo i čuti one najvažnije informacije upravo od upravnika doma pri Mlekarskoj školi. Milan Surlandžis, ovog jutra naš gost. Milane, dobro jutro. Dobro jutro vama, dobro jutro vašim gledalcima. Da li ima trenutno učenika u domu koji su ovde smešteni? Učenika trenutno nema, dom je otvoren za studente, kao što ste napomenuli. Imamo dve studentkinje, shodno njihovim obavezama i obavezama ostalih studenta, one će dolaziti naknadno. Bilo je u planu, koliko sam razumeo, da fakulteti sada u maju odrade, da tako kažem, aprilski rok, a u junu junski rok, je tako. U saradnji sa našom visokom strukovnom školom za obrazovanje vaspitača, mi znamo da će oni tek u junu da imaju junski rok, taj aprilski, koliko sam razumeo, će da preskoče, što bih rekao. Tako da mi očekujemo veći broj studenta u junu, inače imamo ih 12 ukupno. Kakvi su uslovi u domu? Dom u Pirotu važi za jedan od opremljenijih u Srbiji, on je i renoviran pre 6-7 godina. Tu su nove posteljine tokom zimskih meseci, 24 sata je topla voda, grejanje, sve ono što su uslovi da roditelji, prosto dece koja su sa strane, budu sigurni da su im deca na dobrom mestu, a samim tim su i u blizini upravo prostorija i svojih učionica, što donekle doprinosi da budu redovni na nastavi. Tako je, dom je pre 7-8 godina renoviran, praktično dom pruža sve uslove koji su neophodni jednom mladom čoveku da živi, radi, da uči, naravno tu je pomoć i nadzor vaspitača, kompletno pomoćno tehničkog osoblja, posteljina se, što ste rekli, pere i menja na 15 dana, s tim što zbog aktuelne situacije sada smo krenuli na 7 dana da menjamo tu posteljinu. Tako da, što se tiče učenika, učenike, kao što sam napomenuo, nemamo, očekujemo da u junu dođu neki od njih. Upravo smo juče dobili uputstvo iz Ministarstva prosvete, resor za učenički i studentski standard, koje, pored ostalog, kaže da učenici koji imaju obaveze u vezi popravke ocena, u vezi mature i koji nemaju gde da budu smešteni, mogu biti smešteni kod nas u domu, naši učenici, jel tako, s tim što moraju da imaju lekarsko uverenje koje ne sme biti starije od 3 dana i sve naravno preventivne mere koje kada dođu ovde kod nas ćemo sprovoditi kao i do sada. Roditelji učenika se nekako najviše plašu toga da im deca ne ostanu gladna. To ne može da se desi ovde u domu s obzirom na to da vi imate i radionicu. Kako su organizovani obroci za studente i za učenike? Da, naša kuhinja radi stalno svakako. Radionica kao radionica je vezana za školu, ali u svakom slučaju dom pruža 3 obroka dnevno učenicima i studentima, naravno. Hrana je izvanredna, hrana je sveža u pripremi, po svim normativima koji su neophodni, koje moramo da poštujemo, tako. Po 2 do 3 jela se serviraju, da tako kažem, i nude učenicima i studentima, tako da mogu da budu zadovoljni, ja se nadam da je to i tako. Koji su kapaciteti doma, smešteni kapaciteti, koje je interesovanje, prosto bilo i ranijih godina, možda će ove godine biti drugačije zbog same epidemije sa koronavirusom, ali svakako moraju da se završavaju obaveze. Da, to u vezi koronavirusa ne možemo znati, nadamo se da neće previše uticati negativno na odziv učenika i studenta. U svakom slučaju, u prethodnih nekoliko godina imamo povećano interesovanje za dom i što se tiče učenika i studenta. Kapacitet doma je 90 mesta, od toga 75 za učenike i 15 mesta za studente. Mi smo trenutno na nekom broju od 50 i nekoliko učenika i 12 studenta, što se nadamo da neće u narednom periodu biti bolje. Već sada smo, pre nekoliko dana sam imao neke kontakte sa roditeljima koji planiraju da upisuju decu u nekoj od srednjih škola u Pirotu i naravno pitaju za smeštaj u domu. Mi ih obručke čekamo. Ranih godina je upis za domove bio početkom jula, taj konkurs, prva podela početkom jula, druga podela krajem avgusta. Ove godine ne znamo kako će biti, nadam se da sve ovo neće mnogo poremetiti te neke termine za upis u domu.
Šta je sa cenom smeštaja u domu? Razlika je za učenike, za studente, za one koji su samofinansirajući studenti, postoji ona ekonomska cena, prosto ste i to gledali da izađete zaista u susret, pre svega roditeljima. Da, što se tiče cene za učenike, ona je standardna u prethodnih nekoliko godina i inače cenu formira Ministarstvo prosvete i resor za učenički i studentski standard. Za učenike je cena na mesečnom nivou 5.358 dinara, iznos koji plaća roditelj. Tu spadaju sva tri obroka, smeštaj, život i rad u domu, pomoć od vaspitača, sve komplet što je potrebno učeniku. Što se tiče studenta, za njih je situacija malo drugačija, nešto je viša cena. Oni mogu i da biraju obroke, da li će bez doručka, da li će bez večere. Naprimjer, ako bi izabrali sva tri obroka i ako bi smešta je standardna cena, njihov iznos bi bio oko 6.200 dinara. Ali, s obzirom da uglavnom ne doručkuju ili ne večeraju, student prođe sa nekih 4.500 do 5.000 dinara na mesečnom nivou. Vi ste upravnik doma, verujemo da ovaj posao nosi i dobre i loše strane. S obzirom na to da studenti znaju nekada i da izađu uveče, šta je sa samim pravilima ponašanja u domu? Da, kućni red doma važi podjednako, delimično podjednako, da se ispravim, i za učenike i za studente. Što se tiče noćnog reda, mira, učenja, to je vezano pre svega za učenike. A bezbednost, izlasci, tu je neka razlika mala, da tako kažem, za učenike do 10, eventualno 12 sati, studenti tu nemaju ograničenje, s tim što sa njima izuzetno dobro sarađujemo, tako da nama je bitno da oni budu bezbedni ovde kod nas, ali takođe znamo kad su smešteni ovde, gde izlaze, kad se vraćaju, da li ima nekih problema i tako. Uglavnom sarađujemo sa njima kao kolegama, a sa učenicima kao sa učenicima svakako. I evo za kraj da kažemo kako i na koji način mogu da se prijave zainteresovani i učenici i studenti za smeštaj u domu. Vi na vašem sajtu imate neophodne informacije, ali evo čisto da pojasnim. Da, što se tiče smeštaja, odnosno prijema, to propisuje po konkursu Ministarstva prosvete, resor za učenički i studentski standard. Konkurs još nije objavljen koliko znam. Obično tu negde krajem maja, početkom jula se objavljuje konkurs, otprilike paralelno kada i konkurs za upis u srednje škole. Za učenike, kao što sam napomenuo malo pre, obično je konkurs početkom jula, a za studente, za brucoše je od 1. do 16. septembra bilo prethodnih godina, za ove starije od 16. do 31. septembra. Tako da, tačnije 15. oktobra, ja mislim da je bilo tako prilike. Ove godine, kažem, ne znam kako će biti, u svakom slučaju naši korisnici, učenici, studenti i roditelji svakako treba da prate sajt Makarske škole kao i Facebook stranicu Dom učenika Pirot, gdje ćemo objavljivati sve što je potrebno i važno u svakom trenutku. Što se tiče same dokumentacije, to je sve na sajtu, je li tako? Tako je, tako, sve će biti objavljeno na sajtu i na Facebook stranici, a svakako oni to mogu da prate i na sajtu Ministarstva prosvete i sporta, tako da tu smo. Mogu da pozovu naravno i školu, odnosno dom, konkretno školu 311-258-010, a dom je 313-718, da traže vaspitače ili upravnike i sve informacije će dodatno da im budu dodeljene. Hvala vam najljepše. Hvala i vama puno. Denise, evo čuli ste sve neophodne informacije, nadamo se, ono što je možda ostalo nejasno može se naći na internet sajtu i Mlekarske škole, na Facebook stranici, kao što je rekao upravnik, tako da očekujemo da će i ove godine dom učenika pri Mlekarskoj školi dr. Obrin Pejić biti pun i da će se i nastava odvijati nesmetano.